kliknite onaj subscribe i ono zvonce pored i to je to. A sad uživajte u klipu. Kad si bio mali. Dobar dan. Pazi da ne oboriš kapiju. Pazi kapiju da ne oboriš. Pozdrav drugari, dobrodošli u još jedan novi klip. A danas u klipu snimamo šta? Driftalicu moj. Danas snimamo vađenje motora starog. Sad ću vam snimim šta je sve potrebno da otkačite od motora i sa motora da bi mogli da skinete motor. Prvo, skinete akumulator. Jel' tako bata Stefan? Prvo skidamo akumulator. Šalim se dobro, naravno svi znaju da skinu akumulator. Ove žice što vidite, to ja ne znam da skidam, to skida gospodin Stefan. Ja to ne znam da skidam. Ali on je profesionalac za to. Očigledno, pošto imamo malo viška žita. Ali će on sve to da reši. Ispustili smo antifriz, skinuli smo hladnjak, skinuli protokomer, ništa spec, sve najosnovnije, nešto što poslije ćemo da dignemo auto gore i da skinemo menjač, zapravo da skinemo sve što je potrebno, to ću da vam snimim sad. Skinuli smo masu. Odavde, tu je nosač motora. Znaš ti kako je to puklo, brate? Ja sam mislio, brate, da je auto odletao u pičku materinu i kad priđem do auto, mislio sam da će to, brate, da bude uvaljeno. A znaš li da je bio suvozač tu? Znaš šta bi se desilo, brate? Veruj mi da se držao na šipku neku ovde nešto ili nešto da je, ne znam, ovde dole da se držao na šipku, ako ne bi, brate, slomio ruku, govna jedan, brate. Jer znaš koji udarac je bio to, bre, brate. Dobro je da su samo i vrata pošla, da nije ništa ozbiljnije bilo. Treba još pola sata da izvučemo motor, a prošle 25 minuta. Znači, eto, toliko. Instalacija je sva preko motora. Nosači skinemo i to je to, šalim se, nije to stvarno još malo. Prišti padim, ne plačem ja. Će ga uvati. Evo, čekaj, hoćeš blic da ti upalim to, ne? No, ne da je. Ima lampa je tu na. Daj ručno, brate, bolje, a? To neće da može 17. Imamo neki mali problemčić. Ne vidimo koji je ključ. Ajde vadi ga, brate. 16. Pa on nije ni ušao, vjerojatno. Treba 16. Evo ga, brate, izašao kao ispit.
Kaže, sad ga nije iz majke rođene vizor. To je to. To je to. Dio Pro. To je taj ugao, viljuške su, čekaj da stane dizalica pa ćemo snimiti sve od ozdo. Ajmo te drugu stranu točak. Možeš, ajde. Može. Opa, to je to. I svoj kaširi treba zavrati. Da krenemo od viljuške. Viljuške su litvanske, ali pojma nemamo koliko koštaju, nije ni bitno. Uglavnom, baš dobro rade posao. Znači, baš dobro rade posao. Givinde su crvene. Ne znamo šta su, ali bitno isto da radi posao. Nije ni bitno. Hvala ljudi, još malkice i gotovi smo. Skinuli smo šrafove, skinuli smo nosač penjača. Evo skidamo šrafove kardana i to je to. Spustamo kasnije auto dole, vežemo ga i vodimo naprijed. To je to uglavnom, znači u stvari treba i ovaj kako se zove auspuk da isečemo. Još malkice, evo bukvalno koliko prošlo je 45 minuta od kako radimo. Treba skinem prednjicu, sad ću skinem prednjicu. Prazan, ogoljen, kod majke. I to je to, braćo. Izvadili smo motor, kačimo na šlep i to je to. Motor je jedan vani, čekamo drugi motor, bacimo drugi motor i to je to.